Pa da počnemo, vidi. Evo ovako, znači, novi dan, novi vlog, novi početak. Obećao sam da ću ove godine malo snimati bolje i kvalitetnije, sa više sadržaja, više nekih korisnih informacija. Tako da, evo, potrudit ću se da to ispunim. Trebao sam jutros da ustanem u 7 ili 8 da snimim vlog kao čovjek ujutru i da obavim neke obaveze posle. Međutim, nikako da ustanem, evo, već je 10:20, tako da moram prvo jednu kafu da popijem, pa ćemo onda dalje. Pošto je današnja tema moj novi motor, oprema za motor i motovlog, krenut ćemo s jednom italijanskom kafom. On se kupio pre neki dan, tako da ajde probamo ovo malo, pošto moja žena kupuje i dalje Starbucks, a cilj ove mašine je bio da se pobegne od Starbucksa, ali dobro, šta je tu je sad. Ništa, ajmo polako jednu kafu pa dalje na posao. E sad, pošto ja nisam neki ljubitelj kafe, ne volim baš ono gorku kafu, uglavnom pijem neku moku, znači neka čokoladna kafa, koristim ovo jer ne volim zaslađivače, ne volim šećer i ovo je sasvim dovoljno, znači sipa se malo čokoladnog mleka i pomeša se s kafom, to je to. Počnemo dan polako. Ovako ili evo samo da namestim malo ugao gledanja. U stvari dobro je ovo šta je zajeba, ovako ću. Ok, ništa. Dobrodošli u moj novi vlog. Današnja tema će biti moj novi motor, tačnije oprema za motor koji sam kupio, kacigu i tako neke stvari, tako da malo ćemo pričati o opremi, koliko je šta koštalo. I ko što sam i obećao, znači vlog će biti sa malo više informacija, malo detaljnije, tako da hajde da pokušamo da napravimo neku malo bolju priču ove godine. A naručio sam dosta neke opreme nove za snimanje, tako da nadam se da će vlogovi biti malo zanimljiviji, sa malo više editovanja i malo više nekih cool scena. Ali ajde, ne dužimo puno, znači da vam pokažem šta sam sve tu uzeo. Znači uzeo sam kacigu AGV ili AGV, znači italijanska marka. Evo da vidite kako izgleda. Znači, verovatno ko me prati na Instagramu je već vidio ovu kacigu na slikama, ali evo da vidite malo izgleda. Znači mat, tamno siva boja sa nekim crnim karbonskim detaljima i mat bijelom bojom da se slažu uz motor sa nekim crvenim detaljima i njihovim cool italijanskim logom. E sad, ova kaciga nije klasična full face kaciga, ova kaciga može da se otvori ovako, što je cool realno, zato što kad se vozite sporo i kad vam treba malo više vazduha, možete da otvorite ovako, ili kad stanete i kad pričate s ljudima da ne morate da se dernjate unutra, pošto eto, taj prednji deo blokira zvuk, tako da možete da pričate s ljudima ovako, ne morate skijete kacigu. Druga stvar je što imam znači jedan vizir koji je regularan, ali postoji drugi vizir unutra koji može se spustiti za sunce i ima jedna ovde mala polugica preko koje to kontrolišete, tako da je veoma cool stvar. Tako da kad spustim ovaj vizir, realno kaciga ovde izgleda onako malo tamnije, nije kao da je zatanjen vizir, ali je dobro. E sad, šta još, znači ok, ventilacija imamo ovaj prednji, ovo ovde je gore, to je standardno sve, pozadi može se otvori ovako, to bi bilo to. Još jedna od opcija koja znači ova kaciga posjeduje je da ima izbušene rupe ovde, da možete staviti slušalice koje su tipske, znači za ovu kacigu može se naruči i mikrofon koji ide sa strane, to je sve Bluetooth, međutim neću to raditi jer iskreno kad vozim motor ne zanima me baš da puno pričam s ljudima, već da uživam u vožnji i da eto, snijem taj motovlog. Naručio sam, kao što sam i rekao, možda nisam rekao, naručio sam znači mikrofon, izvinjam se što i sad ne pričam preko mikrofona, mikrofon sam naručio, mikrofon je bio stigao, međutim nije radio kako treba, morao sam da držim znači pritisnut mikrofon da bi snimao zvuk, gubio je konekciju neku unutra, tako da sam ga vratio i stiže sutra ponovo. Ali šta je tu je, u sledeći motovlog, to je prvi moj motovlog koji budem snimao, snimat ću s mikrofonom, mikrofon ću, nadam se, moći da stavim unutra, tako da ćete moći da čujete super. Šta sam još uzeo? Uzeo sam Dainese ili kako god da se zove marka, više ne znam ni da izgovorim, uglavnom uzeo sam crnu kožnu jaku, zašto baš crnu i zašto ne sa nekim drečavim bojama.
zato što kad siđete s motora možete da nosite na sebi da ne izgleda ružno i da ne bude nešto puno upadljiva. Jedino što ima je ovaj veliki njihov znak, na logo na leđima, ima logo ovde na rukavu sa strane i bukvalno je ostatak jakne crn, to je to. Ima tu sa nekih unutrašnjih džepova 2-3 komada, ima ovde dva džepa sa strane. Ovo ovde nisu džepovi, ovo je za ventilaciju, znači da otvorite, ulazi vazduh. Takođe ovde na rukavima vidite kako je drugačiji materijal, tako da i tu ulazi vazduh, da se ne znojite. I iskreno vozio sam, probao sam tokom sunčanog dana kad je ovaj baš vruće i iskreno nisam se znojio unutra, samo stavite majicu ispod. E sad, ova jakna znači ima u sebi štitnike, znači na ramenima, štitnike na laktovima. I vrlo bitna stvar, ima štitnik ovde za leđe unutra, tako da je sve nekako lepo, sakriveno, moderno, izgleda cool. I to je bilo to. E sad, još jednu stvar koju nisam kupio taj dan su pantalone, jer nisam mogao da nađem neke farmerke u stvari za motor sa nekim štitnicima za kolena, zato što jednostavno nisu imali ništa što je lepo i cool, tako da sam to ostavio za neki drugi put, verovatno za sledeću godinu, pošto ove godine i neću baš nešto puno voziti motor, kreće loše vreme, tako da to je što je. Ali kupio sam patike za motor koje su onako izgledaju okej, izdržljive su. Verovatno svi već znate ovu marku, znači Vans ili kako se već zovu. Međutim, ove su malo drugačije napravljene, malo su onako tvrđe i grublje i pravljene su za bicikliste, to je tačnije za ove ludake što skaču niz stepenice s onim BMX-ima i tako se stvari zovu patike BMX. Veoma izdržljive patike koje imaju ovde kao prevrnutu kožu koja bukvalno se ne grebe kad vozite motor i kad menjate brzine non stop. To mi je trebalo jer sam koristio ranije neke obične patike i uvijek mi se izguli ovo ovde. Tako da ovo realno traje i baš je napravljeno da ih lomite, da im radite šta god. E sad, šta sam još kupio od nekih propratnih stvari, znači koje ono, eto, kao sam želao da imam uz motor, da izgledam cool, pošto, jel te, imam kosu sad i kad god nosim kacigu, katastrofa mi je frizura, tako da odmah čim skinem kacigu vam stavim kačket i uzeo sam Ducati original kačket, znači iz njihovog shopa. Ima je to ovde, kao piše Ducati napred i ne znam šta je ovo, broj 77. Cool kačket, što sam još uzeo, nisam mogu da nađem, imalo je tamo brda nekih ranaca, kako se zove, u shopu Dainese ili ovaj AGV, ja ne mogu ja setima, su koštali $200-300, nisam da bacam pare, treba mi neki najobičniji ranac. Tako sam uzeo Pumin ranac sa Ferrari znakom, kad već promovišemo italijanske proizvode, da ih promovišemo do kraja. Imam unutra i Ferrarijev kačke crni koji se slažu iz ranac. Sad, jedna vrlo bitna stvar, Dainese ili Dainese, opet kažem, ne znam kako se izgovara, nije bitno, rukavice, sviđaju mi se što nisu previše krute i što mogu baš da osjetim ono šta god da radim ovaj sa rukama i da osjetim ove dugmiće, znači za migarce i za šta god već treba. Međutim, ima ovde normalno ove štitnike što je vrlo bitno. E sad, da ne dužim dalje priču sa ovim, ajmo dalje. Šta sam kupio još što će mi pomoći pri vlogovanju? Bacit ću ovde negde sliku, nije ni bitno, ne znam nijak gde će biti, uglavnom bacit ću negde sliku da vidite kako u stvari ovaj uređaj izgleda. Napravljen je za ovu kamericu s kojom snimam, imam DJI Pocket 2 kameru, tako da bacite pogled ili ću ubaciti i ovde sliku te kamerice. Tako da vidjet ćete zašto ovo služi i pomoći će mi dosta da eto, kažem, snimam i da pravim neke cool scene. Što sam još kupio što će mi trebati možda za auto i za vlogovanje je ovaj držač za kameru. Znači, ko što vidite, evo ovde na slikama, možete da okačite na kola, bukvalno ima ova tri suction cupa, nema šanse da mrdne šta god da okačite, možete bukvalno okačiti veliku kameru, nema šanse da mrdne. Biće cool da se snimaju neke scene iz nekih malo drugačijih uglova. Uz to sam kupio i ovu ista marka, isti držač, samo sa jednim suction cupom, zato što nekad ću morati staviti na neku manju površinu gde neće moći stavno sva tri, jer je ovo baš veliko. Što je još jedna vrlo bitna stvar za motor. Ovo svako ko vozi motor bi trebao da kupi da ima, pošto ono, ne možete da držite mobilni telefon u džepu, nekad vam treba navigacija, pogotovo ovde u Americi, znači sve je toliko veliko i rasprostranjeno da nema šanse zapamtiti sve ulice. Tako da je ovo vrlo bitan držač za mobilni telefon, koji objasnit ću vam posle, vi ću vam ubaciti negde sliku da vidite kako se montira i kako to izgleda. U stvari slikat ću vam na motoru, pošto je već montiran.
E sad, uz to naravno morate naručiti posebnu masku za telefon koja ima ovu rupu ovde, da bi to moglo bukvalno samo se klikne, okrene i stavite telefon na motor da možete, kažem, vidite gde idete i tako dalje. Šta još? Stiglo je još nešto. A ne, nebitno. Znači, kupio sam još jedan držač koji će stići, ja mislim, petak sada, tako da to moram još da sačekam. Međutim, taj držač može da se montira ovako sa strane na kacigu, da bi se mogla montirati kamerica ovde na kako se zove, bradu. Ili možete ga montirati na bukvalno vrh rezervoara na motoru, tako da će imati ugao koji će, eto, moći da snimam, nemam pojma, napred, znači ono dok vozim kroz onaj kao vizir na motoru ili prema meni. Tako da vjerojatno ću ovu kamericu stavljati na taj držač koji će biti na rezervoaru, a kupit ću DJI Osmo ili Action 3, ne znam kako se zove, ovaj kamerica koja je sad jedna od najnovijih njihovih kamera, koja parira, znači GoPro 11. Tako da, pokazat ću vam i to kad stigne i kad kupim, ali uglavnom eto, znači imat ću tu jednu kameru koja će da snima ili mene ili napred, koja će vjerojatno biti ova jer je to gimbal kamera i bit će onako bukvalno stabilizovan snimak. I imat ću tu kameru na bradi gde ću moći da okrećem, znači levo i desno, i da vam pokazujem okolo neke stvari i tako dalje. Tako da eto, to bi bilo to, to je nešto sam eto, kažem, naručio i što će stići uskoro, tako da ja se nadam da će prvi motovlog biti onako cool relativno. Ali to moram da sačekam jer je, kažem, to u transportu. Evo ako, znači, ajmo sad da saberemo sve cene na kraju, da to rezimiramo malo koliko je se ovo koštalo. Znači, ajde krenemo od kacige. Kaciga je koštala nekih 750-760 dolara, gde ste realno mogli kupiti jeftiniju kacigu za 200-300 dolara, koja je samo full face, koja ne može da se otvara i koja možda čak izgleda i lepše nego ova, međutim, meni se svidjela ova i svidjela mi se ta opcija da mogu da otvorim ovo. Tako da, eto, znači 750 plus taksa, 800, recimo 20-30 dolara. Jakna je koštala 450 ili 460, ako se ne varam. Rukavice su koštale 150. Ranac nekih 20-30 dolara, kačket isto nekih 30 dolara, to ajde, možemo da računamo i ne moramo. Patike su koštale 100 dolara. Ovaj držač koji ću, verovatno neću koristiti za motor, ali može se desi, je koštao 30 dolara, ja mislim. Ovo je koštao nekih 40 ili 50, nije nešto puno skuplji. Ovo čudo je koštalo 105 dolara, ako se ne varam. Koje će mi, neće mi koristiti za sam motovlog, najviše za B-roll snimke, tako da ajde, računat ćemo i ovo kao opremu. Također sam naručio još jedne patike koje se mečuju sa ovim rancem. Isto su crne sa belim džonom kao na foru ovih što već imam. Međutim, imaju Mara i Ferrari znakić, tako da eto, bukvalno kad siđem s motora, bit ću od glave do pete u Ferrari. Zašto baš Ferrari? Pa nema pojma, eto, kažem, zato što kad već imam italijanski motor, pa malo da promovišem italijanske brendove, a je realno izgleda cool. Eto ljudi, to bi bilo to za današnji video, nadam se vam se svidio, hvala vam što me pratite i što me podržavate, kogod me prati i podržava, ko me prati, ako se još nije subscribe-ovao na kanalu, molim vas uradite to i pritisnite ono zvonce, čisto da vam eto iskaču vlogovi kad god okačem, da ne moram stalno da promovišem sve na Instagramu jer me smara, bacite neki komentar, recite mi što bi volili još da snimam vezano za eto, motor ili za moj život ili za moj auto ili šta god. Običao sam već da ću snimati neki review novog Audija, znači Q7-ice, ali to ću raditi tek posle zime, kada budem malo trljen na planinu, kada budem više na skijenje i tako dalje, kada budem stvarno testirao po nekom terenu zašto je taj auto stavio napravljen. Tako da to će definitivno biti vlog za sledeću godinu. Do tad, eto, pokušat ću snim jedan ili dva motovloga, čisto da vidimo kako sva oprema funkcioniše zajedno. I to bi bilo to. Hvala na podršci još jednom ljudi, pa se vidimo. Pozdrav, čao!